Ja sam Anđela. Ja sam Nađa. Dobrodošli u naš novi vlog. I evo sada, gdje idemo? Imamo spisak ovdje veliki. Sve što nam treba da vam snimimo videe, koje ste već verovatno gledali za Halloween, da. Idemo da kupimo maske, sve i svašta što je potrebno za noć veštica, što ćemo da snimamo, što ćemo stvarno da se maskiramo, da radimo. Tako da idemo to da kupimo sve i eto idemo peške jer smo zaboravili da čekamo autobus i onda smo prešli stanicu. Onda rekao ajde nije toliko daleko, možemo i pešaka. Također vidite kako, da, te sam da kažem da ovdje svi nose ove marame, to jest ove šarpe, šalove, kako god. Čebe, ja to znam čebe. Zato što mnogo je dobro, znači to ovdje je hladno ponekad i onda kad ovako obučete, ne vidi se, i onda i što sam pričala, Nađa, sad si me zbunila. Kako to svi nosi? Da, i sad svi ovako nosite te šalove, tako da je... Mene svi zezaju za ove moje čizme, kažu nosiš kućne ljubimce sa sobom. Da, vidite mene, ne znam da vidite. Tako da je to mnogo toplo i lijepo, ja obožavam tako da se oblačim sa ovom šarpom. Tako idem u školu, bukvalno za sve mi služi, da me greje, da se pokrijem. Bukvalno kao da ćebe nosim na sebi, ali... Ja ćebe. Ali tako super, mogu ga obučem kožnu jaknu, onda ovo preko i tako mi bude toplo da je to ekstra. A možeš i kad ti treba nakon da spavaš. Šarim se. Svi znamo da Sanđe to u stvari treba. Tako da, idemo. Pa ćemo da vidimo šta ćemo sve da kupimo, je li tako? Mogu da nađem pesmu. Nađa, šta to postaješ? Šta to postaješ? Kako si strašno. Gdje si ti oči? Plašila sam se. Ne mogu da dišem. Ovo nije dobro. A najgore što nema rupe da se diše. A tebi ima, moja nije imala. A kada tebi se ovdje oči? Nađa, brišaj mi oči. Fuj. Grozno. Dobro. Što ovdje još ima lepo? Ja mogu da budem pusti. Vidite kako ovdje sve boje ima. Nađa. Ne mogu da crtam, da budem slikarka. Možemo da slikamo nešto, baš je lijepo. Hoćeš? Nađa, bit će slikarka. Ne vidi, ajde uzmemo ova dva. I nešto da vam naslikamo. Ajde. Nađa, ovdje bukvalno celu mene možda nacrtaš. Stani. Nađa, nacrti, spusti se malo, čekaj, spusti se. Nađa, slika. Lijepo si ko slika. Znači, ja ovu prodavnicu obožavam. Onaj ko želi da... stavim na lice i budem kao, ne znam, neku masku. I da se dobiješ dugmoslav. Može. Kako se zadiva ovaj vide, ovdje ima sve... Da. Ja znam kao diga, Može se ne pogrešno rekla, ima sve i svašta, znači bukvalno imate sve i svašta da kupite i tako lijepe stvari možete da pravite. Ja ovu prodavnicu obožavam, vidite. Šta? Ne ćemo da platimo. Hoćeš? Anđeli i Nađa štrikaju. Vidite ove pečete, ovo obožavam. Mnogo mi se sviđa. Very good, love, XOXO, wow, great. I ne vidim dalje. Vidite ove boje. Gdje je bilo ovo? Haha. Nemojte nikad idete u shopping sadžo za neku određenu stvar, jer će vam da gleda sve osim te određene stvari. A vidite kako ima lijepe stvari, bože. Vidite gumica. Ej, znači imam kolekciju gumica, tako da možda kupimo ovo, vidiš. Nimaš već tako neku veliku? Nemam ovo, vidi, piše mi steak, uzimamo. Nađa, vidite kako nije skupa. Ne radi. Čekaj, sad radi. Čekaj, izvukla sam im ovo, ne smijem to da radim. Šta je to? Viš para unutra. Dobro, ovdje treba se zapušiti. In case of emergency, break glass.
Morning after. Kako je parao? Zar već? Za novu godinu. Šta sve ovdje ima? Vidite kako je lijepo. I evo ga, vidite ovo. Seda veštica. Ima šta još ima. Što je strašan, ovaj vampir. Ima stvarno sve i svašta. Čekam Nađu, pošto je tiša da dođe da vam pokažemo. Jer ne mogu samo da je sve. Šta je ovo? Cijela glava. Ispreturano. Šta kažete, kako mi stoji? Tražim te u cijeloj prodavnici. Molim? Tražim te u cijeloj prodavnici. Uzimam ovo. Koga vi to vidite? Nađe zategni mi. Šta još ima? Vidi perje, šta je? Evo ko hoće da bude Elza ili Ana. Ej, mi brkovi, vidi ovo. Ko brkovi. To nam je potrebno, zar ne? I ovo. Jo, Nađa, molim te, moram budem gusar. Ja sam gusarka, kako se ovo nosi? Evo, bliže sam smotnac da ovo ovako nosi. Vidite vi ovo. Nađa. I paca. Kako je lijep. Paca za mamu. Oh my god, ja prije se smiješ tako. Vidite ovo, fuj. Jo. Ovdje slikam. Možda budeš veštica. I to ćemo mamu da zazimo nešto. O fuj, Anđela, fuj. Imam punđu pa ne stoji baš, ali poznate moju prelepu sestru vešticu Anđelu. Ovo je nešto nevjerovatno. Bukvalno ima stvarno... The password you have entered is incorrect. Znači... Možda 000. Kako se to radi? A, muzika ima. Neće stari. Koju igricu želite? Da li želite ovo? Ili što ne znam šta je, ili možda ovo, ili ovo. Tomb Raider. GTA, hoćete GTA? Ili koja ima još? Ne znam šta je. Šta je ovo? Koja je, na primjer? Ovdje ima Star Wars. Opet GTA. Artur, i ovo. Baš je cool. Čekaj. Šta je ovo? Ovo je Dora! I ovo je bukvalno prazno. Znate li zašto? Da ne biste ukrali. Znači, morate na kesu da uzmete. na kesu. Na kasu. Carstvo igračaka. Kovar igračke. Kako je lijepo spavati na njemu. Da se uplašite i sanjate košmare. Ko hoće da jede sve ovo? Ko hoće? Pazite ovo, ja prolazim pred ovoga i one mjauču, ja se prepadnem. Maga, maca, maga, maca. Maga, maca, maca. Kuca, kuca. Maca, maca. Maca, maca. Znači, stvarno više ne znam šta da radim. Ova Nađa samo traži neke šminke. Mislim da ću na kraju da uzmem ovu palicu i da je ovako bam, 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 bam. Ja sam šerif. Vidite Nađu šta radi kad cumari. Sram ti bilo, ustani. Ustani, dete malo. Zašto ležiš na podu? Ne možemo da nađemo babušnu. Sad sam policajka i svi morate da me slušate. Svi. Da vas više ne vidim. Sam Zoro!
Ko si ti? Valjda je Romeo. A, evo ga Thor, sad ću budem Thor, čekaj. Čekaj, Nađa, ajde brzo, moraš da budeš Thor. Evo me, Thor sam. Jesi li Thor? Nađa je Thor. Gdje mi je moj ona? Ja vama prosto ne mogu da opišem koliko ja obožavam pištolje. Ja kad sam bila mala imala sam pištolje i s mojim drugarima smo se pucali tako na ulici sa onim kuglicama. Znači ja kad vidim to isto i Nađa obožavam. Vidite, evo imaju oni na kapistre. I to smo isto imali. I to. Evo ga šminka. Mislimo da ćemo to da uzmemo. Jako košta, koliko košta? 15 evra, 14-15, ne znam je više. Predomislili smo se, mislimo da je ovo bolje, iako ima dosta bele koja nam je potrebna, tamo ima mala bela, tako da, a već imamo neku šminku kod nas kući. Šta sam uradio? Majko moja, ja nisam normalna. Anđela jest oborila. Ne, a što je najgore, prvo je oborila ovo, pa gledam ovuda. I ja sam ovo podreku, nik. I čovjek je video. I smije nam se. Kaže, trebali ste strikati, šteta što sam upravo tad isključila kameru. To ćemo da kupimo. To ćemo da kupimo. Vidite kako da. A kugelnika? I ovo, ne znam šta je ovo, a hokej. I ovo je šah i stani fudbal. Znači, uzimamo to. 10 u jednu. I to ćemo kupiti. Ako hoćete da vidite kako Anđeli Nađa igraju pikado, like. Ha, da. Aj, Nađa. Mislim da svi oni čuli, kako se čuli. Koje da uzmem? Bićete ja. Šta radiš tu? Veštica, evo ti metla. Evo, svi smo znali da je Anđela veštica, tako da evo sad nam dokazuje to. Idemo veštice na kasu, čao. Evo nas sada kući, ja sam upravo napravila kao spisak šta ćemo za koji video od svih ovih stvari koje smo kupile. Da, malo smo preterali možda, ali nema veze, bit će za svaki video i bit će stvarno super klipovi. Evo ja sam tu pravi video i to je to. Stavili smo samo da se javim da vam kažemo ćao. Tako da, ako vam se ovaj klip svidao, lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal i očekujte jedan prank. Volimo vas puno i vidimo se. Ćao!